Zdravo svima, ja sam Natalija Ljučinović i sa vama naša svadbena agencija Love Story. Mi se nalazimo u Grčkoj, prelep ambijent iza mene, planine, tu je more, Egejsko, dakle Grčka ostrva je jedno najlepše mesto na svetu. Zašto smo tu? Zato što planiramo jednu lepu, intimnu svadbu za 10 ljudi. Mnogi mladenci se odlučuju da prave svoje venčanje van zemlje. Eto, izabrali smo lokaciju na jednom od grčkih ostrva. Došli smo nekoliko dana ranije da bismo sve pripremili na vreme. Biće venčanje u pravoslavnoj crkvi, jedan prelep restoran koji nas već dočekuje, organizovali smo menije, posluženje, organizovali smo muziku, dekoratere već spremaju salu. Dokumentacija isto biće spremna pre dolaska mladenaca. Znači, to je jedno mesto gde nema turista, nema gužve, nema galama, znači biće pravo intimno venčanje samo za naših 10 gostiju. Reportaže verovatno ćemo praviti, ali pokazat ćemo svim ostalim ako nam mladence dozvole. Vidimo se uskoro. Pozdravljam vas.